Evo je Penelopi. Dobro jutro, Penelopice. Dobro jutro, Milomire. Evo mi ovdje malo se bavimo pijacom i ostalo. I evo nas ovdje kod gospa Goce. Da vidimo šta ona ovdje ima na svojoj tezgi. Dobro jutro, Goce. Dobro jutro, poštovanje. Također, ništa manje, Goco. Hvala. Pa sad je aktuelan kukuruz. Stigao je mlad šećerac. Jeste, to smo mogli da primetimo. I ima ga, svašta ima u mladom šećercu. Ima vitamina. Ima vitamina A, B1, pun je vlakana. B1 vitamin za mozak, to je čudo, znači. B1 vitamin A, to je onaj rođak. Za vid, jeste, za vid je dobar. Rođak vitamina A. I taj vitamina jeste, odličan je za vid. A rođak, ne znam da li su rođaci baš sad da li su u ljubavi, ali nije ni bitno, uglavnom to je rođak koji pomaže za usvajanje, znači penzioneri, slušajte, bez njega ne može da se usvaja taj vitamina, ne može da se usvaja kosti, ne mogu da usvajaju dovoljno minerala, to je glavna poenta. Za koštanu srž je dobar jeste, kukuruz, jeste. Da. Onda ima lutein i zeaksin, znači, kako se zove, to je za oči, je li tako? Za oči jeste. Onda dobar je i diuretik, dobro je skuvati šećerac i čak i svilu staviti u tu vodu. I ta voda je dobra da se pije za bubrege, za pluća je dobra, za kašalj, to malo ko zna. Ali je vrlo zdravo. I što je važno, šećerac, odnosno mlad kukuruz bilo koji, nema puno kalorija. Ljudi greše, kažu kaloričan je, ne smem da pojedem više od jednog. Ne, greše. Kokice su opasne, kokice su pune kalorija. Šećerac slobodno možete da jedete. Kokice, i kuvan i pečen. Fenomenalan je. Jeste. Aj sad nek neko kaže, sicam te ko seljak proje. Znači, ovo je čudo. Kukuruz je čudo, ljudi ni ne znaju za hemoroide. Da, dobar je i protiv hemoroida. Ma izuzetno lekovit. Treba ga koristiti što više. Sad je puna sezona, tek sada stiže. Ja imam imanje na opštini Palilula, to je mesto, zove se Preliv. Sejemo po etapama kukuruz, tako da... Imaš sol ima? Nemam. Tako da sa jedne parcele kad se proda, stiže druga, treća i... Godinama unazad imam i do decembra mjeseca mlad kukuruz. Goco moja, Goco moje sjajno sunce, ispuni mi želju, slušaj svoje srce. To bi bilo to za kraj ovog uključenja. I naravno, Penelopice moja i Milomire, nikako da te zaboravim, Penelopice. Studio. Poslaćemo joj kukuruz. E, nastavljamo naš jutarnji program. Danica Krstić, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro. Taj anđelski glas, gledali smo te svi na Euroviziji, ali tamo si dobila neke komplimente i da si najlepša. Tako da jedno sa drugim ide u tvom slučaju. Pa imala sam sreće, eto, pa sam ponela tu laskavu titulu. Jest da Srbija ne pobedi na kraju. Ali eto, bar imamo najlepše žene, ako ništa drugo. I Đorđe David, jel tebi kažu da si najlepši kad otputuješ na koncerte, a putuješ često? Meni kažu da sam najlepši među matorcima. Tako da je to neka titula. Kako nije? Mada mislim da ima ozbiljno lepih... Mister senior, da. Da, mislim se, mada mislim da ima ozbiljno lepih seniora u Srbiji. Šaramantnih, ja. Šaramantnih. I mislim da smo tu dosta jaki. Pa evo, ja sa jednim svako jutro vodim emisiju. Šaramantnim. Šaramantnim. Definitivno da. Ali ti si znao Oljenog muža, družio se sa Srećkom. On se pojavio na nekom bir festu. Ko te vukao za jedan? Motorom. Čekaj, kako je to bio? Ne vredi ništa reći. Koncert u Vrnjačkoj banjici u drugom planu. Da, odmah je sve otišlo u drugi plan. Kako je to bio koncert? Šta je to bio? To smo išli na bike rock misiju i onda se on onako kao malo više zabavljao nego što treba. Pao, skrljao se s motora, unakazio motor, unakazio sebe, ali dobro. On je čovjek koji je navikao na to. Evo, moto skupi u Vrnjačkoj banji, pa tu si da nam najviš. Moto skupi u Vrnjačkoj banji. Prekjuče i juče smo imali prvo koncert u Krupnju na krupanjskim kulturnim večerima. Jedna mala opština koja je vrlo hrabro odradila line-up u okviru kojeg će se pojaviti Riblja čorba i Kerber i Viva Vox. Svirali smo mi Tijena Dapčević, Bojan Marović, bla bla. A sve to zbog toga što je predsednik opštine niko drugi nego moj kolega glumac Ivan Isailović koji je vrlo hrabro u celu tu priču uleteo.
Ok, o tome ćemo pričati tokom leta, a inače moram pozdrave da ti prenesem od tvog prijatelja, gospodina Boška Ničića, koji mi je rekao, molim te kad dođeš tamo, pozdravim i Marića. Videli smo se na gitarijadi. Da, videli smo se na gitarijadi. Kako je bilo? To su bila, sad je to internacionalni festival, sad su velike svjetske zvezde dolaze. To je internacionalni festival već duže vremena, ali kažem, stari, novi gradonačelnik Boško Ničić je ovog puta sa Billy Idolom napravio pun pogodak. Samo da kažem da su Neverne bebe briljantne bile veče pre. Mene je Milan, koga znam, to je prvi bend koji sam ja u životu imao, imao sam sa Milanom Đurđevićem. Potpuno me ono razulario emotivno. Njih dve pevaju kao bogovi, to što pevaju. Aranžmani koji su odrađeni bili su fenomenalni. Mislim se rock'n'roll vraća onako na jedna velika znači, i lepa. Znači nije umro rock'n'roll, vraća. Ma nije nikad ni umro, nego i mediji ga vraćaju i u svetu polako to počinje ponovo da se inklinira. Ali, znači to je povratak dinosaurusa. Kojima ne može niko... Šarmantnih senjora. To je, da ja se to kažem, na povratak drugosaurusa. Mi smo drugari, pre svega. Ali mislim da taj festival definitivno mora da ode na budžet države, jer mislim da bi bilo ozbiljno kulturološko uporište kad su festivali u pitanju u Evropi. Ali, Vrnjačka Banja, kao što reče Irina, 6. i 7. je veliki motoskup koji je dole organizovan. 6. ćemo svirati mi kao headlineri i 7. je grupa SARS. Generalno Vrnjačka Banja mislim da je onako jedan bastion kad su koncerti u pitanju i festivali u pitanju tokom leta iz godine u godinu, to se pojačava sve više i više. Ovdje ljudi ne razume, ja kad razgovaram sa prijateljima iz Hrvatske, kad govore o grupi SARS, oni govore kao Rolling Stonesima, kao Beatlesima. U Hrvatskoj su oni band broj 1. A ovdje ljudi ne razumeju kolika je njihova veličina. Ovdje nam je... Zvaćemo ih u goste. Ne sumnjam da će doći. Odmah da ti kažem, ali kod nas u Srbiji su Rolling Stones i Dara Bubamara i slični ljudi, a ono što realno u rock'n'rollu imamo... Marić ne dozvoljava. Ne, ja samo kažem svoje mišljenje. Nemam ja ništa protiv nje. Ja kažem, ovdje su Rolling Stones i cajke, kako oni zovu. Protiv kojih ja lično stvarno nemam ništa. Svi mi treba da imamo mesto pod suncem. Ali čini mi se da mediji i generalno mi u Srbiji bagatelišemo to što ljudi u regionu prihvataju onako ad hoc i bukvalno se dive. Ali hoću da pomenem divne festivale koje mi zaista imamo svuda po Srbiji. Ti napominjaš i ove koncerte u Vrnjačkoj Banji. Ja sam Danicu upoznala u Novom Pazaru predno 5-6 godina na festivalu. Stari grad. Jeste, Stari grad, sjajan festival gdje si ti uglavnom odnosila pobede. I bila sjajna, si se predstavljala. Nije. Ja tako pamtim. Pogrešila si. Ne. Pa ne, nisam. Ja ni jednom, nažalost, nisam. Ali si primećena bila. Da, uvijek sam bila u prva tri mesta. Moralni pobednik više nego ali... ovo namešteni pobednik. Ne, Irina, ajde, misli tako. Pravi ovaj pobednik, moral. Ne, ja ne volim da, mislim, da kažem, dajem i širim, da kažemo, pogrešne informacije, jer nema smisla prema kolegama koje su stvarno odneli prvo mesto. Ja sam uvek bila u ta neka prva tri mesta, čini mi se jednom treća, jednom druga, ali nikako ta prva kao nagrada da se desi, ali stvarno... Ali to je dokaz da ne mora ništa da znači. Tako je. I mislim da Srbija definitivno ima mnogo kvalitetnih festivala i da imamo mnogo kvalitetnih pevača i muzičara. Tako da treba da se radi. Evo, dok mi pričamo, volio bih kolegi iz Reči da puste deo spota najnovijeg, Danice Krstić. Nije. Kaže slobodno. Vidovdan. Ja ne znam tekst od te pesme, ja ću se obrukati, ali ja stvarno... A ko peva umjesto tebe? Gdje? Pa ne peva ono. Mi se slušali pažljivo. Ali Danice, mislim da treba ponovno da nam gostuješ. Jer je povod bio baš taj spot za pesmu. Nije nikakav problem. Pa čekaj, šta je ovaj spot bio? Ovo je bio, da vam ne objašnjam, to ću na reklamama. Može. Pa čekaj, šta je to konkretno? Treba će mi malo vremena. Pa čekaj, ti si došla da se brukaš na televiziji. Da, došla sam da se brukam. Poenta priče je da nisam došla da pevam pesmu koju svi znamo, Vidovdan. Čini mi se da Zorica Brunslik peva, je li tako? Ne, Gocala Zajević. Umeš ti? Da, Gocala Zajević, oprostite. Ne znam niko peva pesmu. Ne znam, ne umem naravno. Ali došli smo za neke druge pesme. Čekaj, ovdje dolaze koji nemoj da pevaj. Mariću, ako neko zna da peva, to je Danica Krstić. Pa čekaj, ti... Pa i umeš da pevaš ili ne umeš? A umem da pevam, ali tu pesmu ne peva. Pa daj peva neku našu. Koju vašu želiš? E sad da se smrzne, Marić. Bilo koju.
nekako da si smrzne. I sve glasa, da srušiš ove gore. Ono na YouTube-u što si rasplakala ekipu, što si se... Prituri se. Da. Ajde. Ali to je sad samo da ne bi ispalo da ne znam i da pevam. Evo. Pa to je Marićevi cilj bio. Uzmi vazduha. Evo, spremna sam. Stite je. Kako je? Priturista. I ne zna da peva Danica Krstić. Svaka čast. Povucite reč. E, baš vam hvala. A možda zna i Vidovdan, ko zna? Zna ne, sigurno, znam, samo dobro. Znam melodiju, ne znam tekst. Morate da me razumete, ja imam problema s tekstovima. Pa mlado dete, bruk. Mlado dete, to nije njena materija, to je po godištu ne pripada, realno. To je po godištu ne pripada, ove emotivne stvari joj pripadaju. Ja sam sad izvukao ovo iz naftalina, pošto vidim da je krenuo ozbiljan atak sa leve strane njene. Ona je ovo postavila na YouTube-u pre jedno dve nedelje. Sa bendom je to izvodila i dok je ovu pesmu pevala, plakala je kao kiša, ali nije gubila intonaciju, nije gubila uopšte postulat vokalni koji je imala. Ja sam pao u nesvest. Inače, pevače kao što je Danica su ljudi koji pevaju ono što je naš izvor, srpski. Iako nije to u skladu sa njenim godinama, ovo što smo malo pripričali, na repertoaru zaista ima pesama. Sa emocijom jeste. Sa emocijom jeste, zašto su to užasno emotivne stvari. I kad kažem srpstvo i bastion srpstva, onda tu podrazumevam sve to nešto što skuplja mladu ekipu i mlade ljude. Ove pesme ozbiljno mlade ljude skupljaju, isto kao i rock'n'roll. Kao što mislim da je za bastion srpski jako važna priča otvaranja ovog muzeja. Nacionalnog muzeja. Ali mi sada moramo reklami, ja moram gospodin Mariću samo da objasnim vezano za spotove šta se izdešavalo. Ajmo. Hvala najlepše, hvala. Vidimo se posle reklama, dolaze na matematičari, dolaze na zbori, znači probili smo sve termine. Mariću, ubiću vas više!